ima u koga. Dajmo, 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 podvije nežavne. Dajmo.
Ajmo. Što su goleme. I gulake. Ajde, majko, malo prirazi, ja ti čuva taj. Ajmo sam, ajde u prosu. Evo, na korani smo dobro se završili. Eto, ovdje, da vidiš šta nam će li raditi. Ajde, ajde. Milotine, je dobara! Dobar si, nije tebi ništa, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Dobar ste Milotine, ajde, ja malo prilegnem. I ja sam rada uspio. Moj doktore, dok je škole proučio, kaže Milutne, ne smiješ pit. Nake, jade, nake, šare po stomaku imaš. E, nema te šare, koju domaća javka obrisat ne može. Još i cigaru, jedu da pripali. To je znako. Lijeka ti terapije. Moj doktore. Oće obrenija ranije da me prigrne. He, neš, obrenija neš. Ako ste slobodni, željela bih da vam predstavim našu novu ponudu. Že, nisam slobodna. A šta nudite? Nudimo telefone, tačnije različite korisničke pakete koji su tu da vam olakšaju svakodnevnu komunikaciju. Ja sam vam gospoja. Mila, drago mi je, Mila. Znaš kako je meni mi je? Drago mi je. Ja sam vam gospoja. Prvi na Romaniji imao mobilni telefon. Prvi, na pravog si čeka uzeto, na pravog. Vidim, imate tamo i stari primjerak fiksnog telefona. Pretpostavljam kao neka dekoracija. Što, dekoracija, dekoracija. No, ovo zove, bura, tiskoče dole, pa ima majka neka nazade svoje dole, hercegovine. Odlično, može i za majku i suprugu jedan telefon. Kome? Supruzi, supruzi jedan telefon. Ženi! Šta žena, žena, šta je telefon? Bo, on je dole ufoče, on se dozivaju iz terača, ovaj, tamo, čirili. A, ovo, on ne znaju šta je telefon. Pa ništa onda. Vi, ako ste u mogućnosti, ja bi da vam pokažem našu ponudu. Ko nije mogućnosti? Ja nisam mogućnosti. Ja sam ti gospoja. Prvi na Romaniji u proizvodnji mrtvačkih sanduka, prvi. A u drugoj firmi sam ti zamjenik direktora, koja se bavi tako pogledni, oko stara nekako sve. Znači, para, pa nema. Nema gdje nema. Pa ništa onda da mi pređemo na te ponude. Samo se govori. Ne obraćajte mi pažnju na ovo moje, ona ti je malo poluda. Ovaj klimaks malo opalio. Stara žena, šta će? Ništa, onda ćemo mi, evo, krenut ćemo od najnovijeg modela. Znači, slobodno pogledajte, isprobajte. Najnoviji ekran, sve novo, dizajnirano, 500 konvertibilnih maraka. Imamo mogućnosti plaćanja na rate. Na rate, žabe još. Reć, plata, neka, mjesečna. Imamo mnogi, pa... Znak se odmah u čovjeka. Pa nije... Možeš, ona nas nije ti, Anđelija, mi je šaj. Ko? Pa nije, gospodj, ono što mislite, pa pogledajte, mi nudimo telefone. Evo, pogledajte. Najnoviji model na tržištu. Koliko bo košta? 500 konvertibilnih maraka samo. Odlična cijena. I ovo minimalan. Džabi. Mi za te pade živimo po dva mjeseca. I no što džabi je? Da ne bude da sam sve uzela. Pa džabe, jedino osmijeh mogu da vam ponudim. Vidim, ovo mužu si ga već ponudila. Slušaj, ima vamo jedan čičo s njimačkom penzijom. Gdje? On voli tješko rude. Njemu ako ne prodaš, niješ nikome. Ajde, tebi Anđel, upuzi.
Pa Anđelija, Bora, šta nam drugaš? Šta nam drugaš? Bora, žena došla fina tu, u kuću. Mjesto kapu da joj donesiš. Nudi paket. A paket nudi, ja šta? Momčaj. Ko zna šta ova nudi? Da Bog mi bi sačuvali gdje žene. Pa nisu bile lude naše brabe. Čim vidi da je se ovako neka banjera mota oko muža, odmah bilju i u glavu, ubije bijedu. Dok je bilja rata, niko se nije razvodio. I šta onda? Šta onda? Ubije čovjeka, dođe policija, tinu, ninu i... Prde kan? Nesreća slučaj. Nesreća slučaj. Pa ko ti je kriv, Anđelija, kad se uda za ovakvog fatalnog zavođe? Svaki dan ima po jednu ubijaš. Eto. Ne lakše mi je mala tebi da smaknijete. Jes. A šta je? Jel ti misliš da ova samo tebi nudim? Nudi ova svakom. Pa koji se primi? Nije Anđelija u tome je problem što ona meni nudi. Nego je problem što si ti ljubomorna, žena Božija. Na svaku žensku personu koja malo drže do sebe, došla žena, malo su tu, znaš. Ha, ha. I ti se vidio tu, jel? Ma muči. A šta ja trebam? U minanu piću se da razkuvavam, jel? Da bi ti jeo. Pa nisam ja to rekao, Anđelija, to si ti rekao. Nego je tebe malo ovaj klimaks opalio neći, eto. A samo me on i može opalit. Kad mi je čovjek nesposoban. Jes, kad svatu noć u dnevnoj spavamo. O, dobar dan! Dobar dan! Dobar dan. Jeste stigla neke pare? Jok, račun za... Vod. Ja suko ne razumim, evo tamo. Šta je, Anđelija? Ne razumim šta račune, jel? Hvala. A upare se razumiš, jel? Ja kako? A uvijek se upravi spolu. Jel. Šta je ovo? Anđelija, kud to pošla? Vada u prodavnicu. Stiže mamin sin. Šta šlup? Malo pudinga. Odvanje li je? Daj, da i ja nešto prezalogaj u ovoj kući. Ja, ja. Jel to neko rekao da stiže djedo unuk? Eee, šta ti matori mlatiš? E, babino unuče, sam je na mene ljubi ga, baba. Jes, boga mi. Dobro večer! Pa Jesu, kakvi sine! Jesu, bola, Jesu! Kakav je to antikrist, da te počak pravi. Neka, pusti me! E, vidi ga nije. Tako si, pa što je babio krilo? E, djeće, neka pusti, ja mogu ovako. E, vidi, evo. Pa kako si vam? Pa evo, deverac. Ja. Jes. A kako sine? Joj, kako moj sine. Svako 15 dana me vodaju po doktorima. Tek vukovi škripe. Tek sjetre mala sprkti. Al dobro je sine, djedo gura. Starački, tači. Mora se. Šta ti je ovo sine, ovo koper? Knjige. Uo, ti nas kamena tovar. Knjige. Nije vam je ti rame junače. Neka, moje unuče. Neko bole. Ma šta si mi to pomošao nešto, a? Što? Vidje ga, sad si mi sve nešto u suku, niđe te, niđe je to. Šta mi fali? Ma sad si, redeš ti tamo šta, a? Moj, jedem kako ne jedem, ja ću. A malo je poprodavam se nas kako mogu. Ko me našalje pored toliko? Ole, vole, neće moje dijete na poštenjeti odrasti. Ne, to sam ja. Mora te baba da pripremi jedne masne cicare. Mora, a? E, sad će mama. I ušti pa ka majko. E, oću mama. Zemo, može, jo. Oću za svoju djecu. Gde mama? A tate, gde mama? Majka, jel, tvoja majka, jes. Tvoja majka ti otišla u prodavnicu da kupi pudinga, eto. Meni zastarane da treba žito, ona ga skuvala ne. A ti sin je dirac, nemoj, molim da dirat u tebi, eto. A pusti sine, nego djedi ti reci, jesi našao bolan kapu žensku, imao pa tam malo zanimansan se, djedo poradava, kak je feško, ja. Ma kakvi, ma kakvi,
Ma nema, deda, ništa. Ja ti njih ne zanimam. Ja sam ti za njih samo momak iz provincije, bez para i ugodna. Bez para? Vi bez para? Žile, znaš li ti koliko tvoj cijeno šume ima? E, Žile, sve je to tvoje. Čumi bez para, bez ugleda, Žile. Rika me nikad bila takve nisu. Ne, kakvi para, Žile, ima para, djeno šume, sve će gajeve da proda. Ma, deda, Beograđanke ti ne zanima šuma. Njih te zanimaju samo jahte. Ja rekao, aj dođem ovdje da mi ti nađeš neku. Pa rekao, neka Hercegovka. Hercegovka! Žile bolak, žile bolak, kaka Hercegovka. Evo ti babe vidije, baba, Hercegovku doveo. Baba, žile, to je zadrle, to zadrle, to zadrle, to žile. Operira majka ti je dva čovjeka sarala. I trećeg nek je kamijan zgazio. Spasio se čovjek moj žile. Gledaj, raga. Ništa, ni da se nakašlje. A mene žile, malo, malo me vodaju po doktorima. Kaka crna Hercegovka, bježi odale žile koliko te noge nosi. Pa nek si mi rekao. Šta misliš onda za neku počanku, a? Počanku! Eto ti oca! Evo mi šta počanka napravio čovjeka! Vreca od žene je više nego COVID-e, ove! Moj žile, počanka je dobra dok je pragu ne privedeš. Ti prag pregazi, žile! Da, za Bogara, za Bogara, ko sve je Dilija. Žile, bez mi odale koliko moreš, kaka crna fočanka, joj. O, ja ne znam, ja ne znam, man. A šta misliš onda o semberkama? Žile, djede rekao da mi para imamo, ali toliko para! Toliko para, žile, nemamo. Šta ta može, pojest, pokti, boku, žile. Toliko, da mi te napučno žive, skroz znači. Pa, Srbijan onda. Isti su to, ja ti moji žive, isto je to. E pa ja stvarno ne znam kako na tebi drugi. Pa ima li jedna da ti odgovara? Ima, ima jedna žive, jedni odgovara, jedna jednu pikovo na tebe. S papirima žive, s papirima, sve prođe i moj žile, i ljubav, i mladnost, i pare, ali do strane, s papirima. Kako to bude moj žile? Da nisu opet računali neki teško, ne? Nije račun, djeda. Dobar dan! Dobar dan! Šta je sad u ovo? Račun, da. Pa ima niko kući na ovoj romani osim tebe i ovo prokle izbio. Šta je sad? Promaklo. Šta je promaklo, promaklo predavno? Račun za struj. Kako za struj? Šta je ovo grob čudnje? 75 maraka! 75 grobova, ide ovo žitko! 75 maraka, to potrošim ovku u struju! A šta je bilo si, a? Vidi šta je bilo, 75 maraka! Zašto? A otkud znam zašto? Oooo, slušaj gdje ti! Ne bilo ja predstavljeni zapali distribuciju! Čujte što je 75 maraka! Na električno na crno, pri 3 godine! Mašine je po zimu u trkaju, samo mi da potrkamo! Jesi ti bala da učite? Joj, ja sam, ajde. Ajde da jedete, ajde. E to, na to uvijek mislim obrani, a če? Pa znam da misliš milutine, ajde, nema slučajno koji obran da preseš. Ajde, dada! Šta ti je to? Ima Boga malo kandarivona, malo ajdučke trave i tako.
to, ma to kad mi papir bude mi ko bila. Bujšu li ženi? Ma ja, Roman. A ne, ako ženi se malo pora mi na nama, će se treći. E, nešto mi potrebala. Da ću čim dođe, Roman. Ona je ljudi zagubi. Ja ću uni se i dobro. Evo, ljuda, nema šta na ovom TV-u. Ovo neće Šta ćeš ti vikat završiš te tvoje škole? Deda,
ja ću da te budem hirurg. Mene te zanima rekonstruktivna hirurgija. To je oblast onako u medicini gdje možeš baš da napraviš, a isplati se, baš se isplati. Konstrukcijona hirurgija, ja to veliš, a? Kako? Pa to je baba ugradnja različitih implantata. Znaš, malo gore, malo dole, malo fileri, malo hialuron i tako to. Ma ima svakak, na leti to svako malo. To ti je majko remontoma. Mi ćemo njema na loma porcevi iz Valere Klemonti ove malo. Sam ja tati. Moj unuk da remontuje s vaše poromani. Samo nema što. Samo meni snajka neće dolaz normalno, nego sranda ja samo vrata remontiram. Ne puste djete. I djedo je nekad remontirao u mladosti. Idem ja sva. Ja moram da učim ujutru, znači ja ove gluposti mogu. Hoćeš prijeći? Ču remontiranje. Da kući dođu. A ja se ići. A nije još... Ne, ne bio. Snao? Vidiš ti ovo naše dijete, a? Boga mi. Košuljica za curice, mašnica. Da nije šta bolesna, na? Spominjen kakije ženske, a nutine? A kakije ženske? Kaj neće ga žene, nema para djeta. Oooo, nema. A neka ne djerajte, djete normalna mama, kad ti vidi. Normalna. Ko normalna? Žitko. Žitko normalna. Ne pije, ne puši, ne drogira se, ne lupa vratima, ne drnja se, ne šalera se, to normalno. Rodi ga da te opuka. Nego, gledam ja na ovom TV-u, ima najzaobjena tije Gajeva, da nije to, a? Obrenija, od nas tjesta li odbi, svi Gajevi i sve gdje su neka djete prepisali. Želiš, Maja? Moj sin Gaj! Tvoj sin! Moj sin Gaj! Jes. Moje vre. Jes. Go! Mađeo ja sve sto titljiva. Ti si njega rodila da bude gala. Jes. Ti si napravio gala. E, malo tiše, stao, daj nami malo ovog televizora da čujemo šta kaže. Ne more se uči ništa čut pametno. Ajde. Gde ga stao? Na drugu stranu. Tako. Pravi, pravi, pravi. A tebe, tebe. Ajde, a tebe malo kreni. I tuka, samo nešto. Ajde. E, Dobro, riža, gore, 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 Ovo sam ja, još kako?
Šta je on tu kraj neke česme? Kad kraj česme stoji jedna crkva. Prilazim ja njoj, reko, dobar dan, je li voda ladna? Ona nije. Reko, dobar dan, je li voda ladna? Kad prileše neka dvojica sa strane, kažu, alo, šta to dobacuješ? Ja stao, ko na mene si. Sljedeće čega se sjećam, ja posađem za vjenčanim stolom. Čitaju gospama rođena tad i tad. 10 godina od mene starije. 10. Ej, ja niče, ja... Ej, se na kraju mora na kraju biti, ja. Čuj, 2 godine se vode napije nisam. Prve godine kad sam išao, oženio se. Kakve sam sreće, druge bi ponio. Nagodaju me ovdje. Ej, moj, tika, neko si trafo, da te to neka ženska nije malo ispresala, a? E, moj prik, aj što je mene ispresio. Isto mi novčanik ispresio vam, moj prik. Ma bez Marke je ostavio. E, moj prik. A, i ti za te vidim nešto se obuci, a, rani tebe moja anđa, a? Ma rani, anđa rani, samo rani. Samo što me ne rani. Jel to si ja? Dobar dan! Ajde.
pozadi na Romaniju. Pa šta je sad, jebi? Šta hoćeš sad? Aj, izvo. Opomena za isključenje. Suje. Dobro, živio da pozadi. Pisao sve paraka, ne na to što je Anđa lijepo prošla. Živeš. Bube ga prodam. Šta, ko ti je zvali? Držao. Dolaziš ovako u čije sliko me odiznam. Jel se Anđeli malo nagradio? A, možda se. Posla najčešće je kod vas. E, ja. Hvala. Hvala. Ne mene više ovako. Ja sam mislila da se kandidujem za načelnicu opštine. Moraš. Moraš. Ja imam ovu večer u školu. Ja to Mala, više ti ne treba. Uma je vrijeme ta večernja škola vrijedla više mi svi današnji fakultet. A završavala su istu vrijeme, ne znam, ko daj pet. Evala, ima nas dvoje starih ste manji. Počelo bo dijete u bijeli svijet u Biograd da se školuje. Sve bi ja vala, ne ga moj naučila. Jes vala, ali ja pa je mogao biti direktor i sa sam razreda, ako je svaki drugi što je. Jes, sve bi mi njega naučili, vidi i kako ste ga naučili. Ali ono pa radi i da. Bože, sačuvaj. Evo tu ovdje. Slačno, onak ti još nije kod cigara, cirko u ovom razum da ovom. Jes, jes, vala. Nije nas vama na bezromanije. Nije budale da su čare. Šta mi je to? A jes, vala, kaj se pošte ljeva na evo? Ma treba krasiti. A da počnemo šerca od cigare, a? Moje. Odrenija rasturačica cigare. Zato je era, moram. Neka, majka, nema da to čuje. Što, da ostane bez plate, bez posla, to ćeš plata vrke da žure, gledaj, čuj tu. Šta? Ljudi moji, nemojte to, molim vas. Nisam li normal, pa nije to rješenje. Nego šta nego da je rješenje? Mu bi bogatuni, bo vam prvo dječ posao bez djede, pa i tek onda napravi. I onda, kad dijete odraste i rođendane, proslani taj ga podrugu pred djeće, kaže, ajde, sine, da diraš po djede. A dijete ni manje, nek više, nek na direktorsku pokaže. A taj od svijeta sad kaže, biti ga ambiciozan na taja. E, moje žive. Znaš šta kažu našoj državi što je jednako tako gotivi pošten uši i radi? Ne pa kažu, vidi ono debila. Uči, radi, pati se. A kad neko ovako zna ukrasti tu, zna o što trami i to. Znaš šta kažu? A legende, jeste snašo? Gospodin čovjek. Ministar? Moje. Ja mogla komodno biti ministrica prosvjete. Ja sam na to klasifikovara, slobodno. Evo, dobro, ako ti klasifikovara za ministricu prosvjete, ja ću biti ministar zdravlja i športa. Evo, evo. E kad tako fino probraste resolore, moram ja u svojoj gospoj nešta probati. E, da bude ministar unutrašnjih i spoljašnjih poslova. Ona zna šta je u regiji, a i lokalu, nešto. Sva sam taka. Moja majka zna šta Bog večere. Da. Ali ljudi moji, samo jednu stvar vam kažem. Zbog takvih kao što ste vi, mi, mladi, bespetini, nemamo posla u ovoj državi. I zato svi preko granje. Pola moje generacije već otišla u Njemačku, a pola već planira. Da ovdje. A iskren da budem, i ja sam među tom polovinom što planiram. A da i mi pođemo u tu Germaniju. Da li našli živio? O, samo ste mi vi, pa daj. U mene je sve kvalitno da će 200 godina živio. Anđelija, vidio je me majka. Mala majka, ako unkar ja. Anđelija? Kako majka, kako ovo je fosil, fosil. Nek živi do kuće. Ne sikći tu. Već je ona nazad, zapam ću sasvim treću. Odbiti. Bilo će vam pomeni ih imenite. Joj, ko će ove žene ikad razumiti? Niko. Ja iskreno vam kažem, ja se u žene uopšte ne razumijem. A ko bi razumio moj sin? Jedno priča, drugo rali, na treći mode. E, moj sine, nemoš tu vas ti zagao mi za red. Jes, vala kurac, ova tvoja, ko čita dana nešta zvoni po. Što nisi ovo, što nisi ono, što me nisi neđe odveo, što nisi ovako, što nisi nako. Pa ja, ne može nikad budi. Nikad. Ja, kad sam se oženio. A ti si mi oženio?
naroda. Takav poslovan. Da nema pitkova danijskog naroda smo se razdali. Sa dvačkom. Još bila ova pozna sokra, prukljala sam od krompir salate. Anđelja, ajde poslanjajmo. Tak tjede da ko? Ja kad sam se oženio. Uđem ja u kuću, kaže meni moja gostava, kuš, sad sam podoprava. Što ću joj se okreni nazad u kafanu? Ona za mnom opet, kuš, imaš ti kuć? I tako ona mene dok preparkira pola sata tamo vamo, ide i ruča, a s ručkom glavno pitanje svakog braka. Jedno pitanje, dva odgovora, i oba pogreša. Da li ručak valja? Ako kažeš da ne valja, ma ne šest pola godine. Minimalno. U najboljem slučaju, goranju ili grešlo. Opet, ako kažeš da ručak valja, onda ona kaže kako je zapuška za gorla, a ako za ručak lažeš, onda lažeš sigurno i za sve ostalo i onda je sigurno i varaš i jebi ga. Ma evo, ženska psihologija ti je čudo, ali evo čisto kad smo ovdje mi sami da vam kažemo ovako impresivno. Žene žive duže od muškaraca. Vam ja to sine, pa žive normalno da žive kad pola muškaraca prigrnu prije nego im je vrijeme. Da vam ja kažem, one vole da graje, da galami, razumiješ? Da graje i galami, da te vaspitala, znate moj ovo. Brani, znaš, pa onda ode drugaricama ili u selu da te hvali, kaj jesam ja imam svog smjedla, kaj niđe ne ide, niko pone ne bi ništa, pusta kuć, pravo pa, spalava opet kad osu. Al' kad začuti! Tad nastaje dramaturgija, vraćaj film 20 godina, gdje si bio, s kim si bio, dokad si bio, šta si radio? Ova tvoja. Hvala Bogu, ne gasi se. Ova da nešto. Al' kad začuti? Ja to kad zaklopite sam. Bojim se da čuđe sa strane me. A kad zaverba? Pa onda broj. Ma šta ti na kraju ostane, nek da se šlagi? Slagiram, si ja. Dobar dan! Dobar dan, sad ću ja tebi dati dobar dan. Sad ja tebi pištolja, ti nemoj! Ma nam pištolj! Dalji pištolja mu, život te. Teže udala se sve probleme riješila.
Ja bolje da sam neudata ostala. Čitav život peri, pevaj, kuvaj, nunaj. Da mam jedno jedemo drugo, ću ti se te obavim. Evo da si počkam. Tako da mi nije dosta mog života. Ja djeta ti ove što nudim. Ajde, evo neki pa što nudi. I gdje danas poštena žena muža da sačuva? Ja jedino frižda da ga oladim. A istamo bi došla nekada u nudi. Što ova cigara ne radi? I palam sam. Logično. Ajmo mi lutne ban spavat, pukla puška ovu strujinski noć. Joj, sam, moraš ti meni ponijet. Gdje ne mogu govor? Ja. Ajde! Ja, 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 ja. Ne, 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 potamo, potamo. Ja. Čitimo ćemo kako iz kula, boli. I na kraju, šta ostane iza čovjeka, iza ljudi? Nebo jednog djetinjstva, posljednji put pregažen prag rodne kuće ili onih par kofera u koje stane cijeli život. Par kofera kao manet nekog bivšeg, ili uvertira u neki budući, bolji život. Ne pitajte. Kada smo pričali, niste nas čuli. Kada smo vikali, još manje. Možda nas čujete kada potpuno zaćutimo. I ne pitajte za korijene, za izdanke. Nemate pravo. A iako vas nekada neko pita ko smo bili, i recite niko. Niko, no nije mi osuđenici jedne neminovnosti. I nikada više ne govorite. Look!